Šta nam se to dešava sa kriptomarketom? Zašto je Bitcoin dumpovao i šta možemo očekivati u nekom narednom periodu od Bitcoina i drugih kriptoaseta? Pozdrav svima, u današnjem videu proći ćemo malo stanje na marketu, vidjeti šta se to tačno dešava sa kriptovalutama i zašto smo imali taj pad od pre nekoliko dana. Nalazimo se na TradingView, proći ćemo pre svega chart samoga Bitcoina. Što se tiče Bitcoina, imali smo pad na nekih 100.000 tokom one svađe Trumpa i Ilona Muska prošle nedelje, međutim vidimo da te svađe nije bilo ništa konkretno i nakon toga smo imali neki pump na nekih 110.500. Očekivalo se novi all time high, međutim što se tiče dakle nekoga double topa koji je bio pozivan, vidjeli smo da nismo dobili all time high, nego smo se odbili dole. Da li smo zaista došli do double topa i da li ćemo krenuti da padamo u neki potencijalni bear market, to ostaje da vidimo, međutim za sada detaljno ne znamo. Postoje predviđanja naravno da ćemo uraditi nešto ovako, otići na neku cenu od 98.000 ili sljedeći support nam je na nekih 93.000. Da li ćemo otići dotle, to ostaje naravno pitanje, međutim ono što sada znamo je da imamo taj problem sa Iranom i da imamo taj problem sa Izraelom, vidimo da je rat počeo, te stoga smo i dobili taj dump sa nekih, možemo reći slobodno 108.000, juče smo pali na nekih 103.000 dolara. Vidimo sada da Iran uzvraća, da je ovo zaista ozbiljan rat koji je počeo i koji se neće izgleda završiti kao neke prošle akcije između Izraela i Irana. Šta bi sada mogli potencijalno da očekujemo? Pa s obzirom da je ovo zaista ozbiljan rat, potencijalno bi mogli da očekujemo dump samoga Bitcoina. Sada dokle to tačno ne znamo, ali vjerojatno prvi support bi bio nekih 100.000 dolara što se tiče samoga Bitcoina. Imamo, kažem, ljude koji pozivaju da smo došli na double top. U suštini double top bi nam bio da smo dva puta došli do samoga all time high, možemo tako reći, odnosno da smo imali prvi all time high, drugi i sada dakle da imamo potencijalni ulazak u bear market. Zašto tačno to govore? Pa zato što smo imali 2021. isti scenariju, dakle Bitcoin nam je bio 64.000, nakon toga 70.000 i ulazili smo polako u taj dugi bear market. Što se tiče Bitcoina, sada su zaista stvari dosta drugačije. Ne znam da li bih sa sigurnošću mogao da kažem da smo došli do double topa i da ulazimo polako u bear market. Međutim, svakako potencijal je tu, s obzirom da imamo velike probleme što se tiče opet tih ratova. Vidimo da Rusija i Ukrajina to još ništa nije gotovo. Opet sa tarifama vidimo da je dogovor sa Kinom, međutim, što se tiče nekih drugih zemalja, vidimo da taj dogovor sa Europskom unijom nije prošao, tako da očekuje nas zaista neki burniji period što se tiče samih kriptomarketa i generalno možemo reći vesti u samom dakle svetu. Ukoliko bismo vidjeli neki bullish catalyst, odnosno da dođe do dogovora oko tarifa, da se ovo smiri malo u Iranu i dakle Izraelu, mogli bi očekivati naravno novi all time high i potencijalnu alt sezonu. Moramo proći i Ethereum i vidjeti dakle što se tiče Ethereuma gdje je tačno on, jer jak Ethereum nam je potreban što se tiče alt sezona. Vidimo da Ethereum i dalje dakle ide, možemo reći, u stranu. Imali smo onaj pump do 2864, to je bilo baš juče prekjuče, međutim s obzirom da je Bitcoin dumpovao nam je i Ethereum. Ukoliko bi Ethereum krenuo gore, svakako da bi bilo potencijala za neku alt sezonu, međutim naravno Ethereum nam je potrebno kako bi se probio gore. Što se tiče samoga Ethereuma, imamo dakle ovaj support ovdje i dalje od nekih 3.100-200 dolara. Ako bi došli do tog supporta i odbili se na gore, svakako da bi potencijalno mogli govoriti i o nekoj alt sezoni. Što se tiče samoga Ethereuma, svakako da bi bilo veoma dobro da Ethereum krene gore, s obzirom da cena Ethereuma nije zaista bila, ovo je dnevni chart, vidimo dakle koliko je loš bio Ethereum i koliko je bio slab. Što se tiče Bitcoin dominance, to nam je drugi faktor koji moramo dakle pogledati što se tiče same alt sezone. Bitcoin dominance dakle stoji 65%, zaista veliki deo Bitcoin dominanca. Kada Bitcoin dominance krene da nam pada, možemo očekivati rast altova, odnosno upliv novca u same altove. Da li će to dakle biti u nekih narednih nedelju, 2, 3 ili opet na zimu, pa možemo očekivati, kažem, tu alt sezonu na zimu i potencijalno sljedeće godine, ili će biti dakle nešto ovako i možemo očekivati preko leta neku alt sezonu. Dakle, zaista ništa ne znamo, bilo je toliko predviđanja, bit će ovako, bit će onako, međutim, realno nemamo dakle neko stanje koje možemo reći da je sa sigurnošću. Vidimo da što se tiče upliva novca, ETF-ovi i tako dalje, sve to većinom ide na Bitcoin, imamo naravno i Ethereum, međutim sada je sva pažnja dalje na Bitcoinu i zato je toliko veliki Bitcoin dominance.
Što se tiče drugih kriptovaluta, vidimo dakle da u 7 dana nemamo nekih velikih pomeranja, market je manje ili više stabilan. Svakako da smo imali taj pad, kažem juče, da je to povuklo i altove, međutim eto i Bitcoin je dumpovao samo nekoliko procenata, dakle nismo imali neki veliki pad Bitcoina na ispod 100.000, na 95.000. Za sada Bitcoin se odlično drži što se tiče samoga problema rata, možemo reći Izraela i Irana. Tako da altovi samim tim opet drže se. Imali smo dump, ali taj dump nije zaista strašno. Sve se ovo može brzo oporaviti, međutim naravno ostaje nam da pratimo vesti i da vidimo šta će se to tačno dešavati. Napišite nam vaše mišljenje u komentaru što se tiče samih kriptomarketa, šta vi tačno očekujete, šta tačno mislite o celoj situaciji.